Zdravo svima! Piletina u kremastom sosu sa parmezanom je idealan brzi ručak. Za kratko vrijeme možete imati serviran obrok na stolu. Ja sam piletinu servirala sa predivnim pilavom. Ovo je savršen jermenski pilav i recept ćete vidjeti već u sljedećem videu. Mada ovo jelo odlično ide uz krompir pire ili neku testeninu, na primjer njoke ili šufnudle. Za ovo jelo bit će nam potrebno jedna kašika masti, tri manja crna luka, 700 g pilećeg fileja, biber, vegeta, so, sveži peršun, 2 dl pavlake za kuvanje, 50 g rendanog parmezana. Na zagrejanoj masnoći stavljam isackani crni luk. Malo ću posoliti, lepše se dinsta. Kada postane staklast, dodat ću vrlo malo vode, tako da će on trenutno omekšati. Sada ću dodati isackanu piletinu. Meso sam isekla na sitne kockice. Meso ću izmešati sa lukom, ali pošto je pileći file inače malo suvlji, dodat ću malo vode. Povremeno ću promešati i ako je potrebno, dolivat ću po malo vode, dok god meso ne promeni boju. Kada je meso promenilo boju i malo omekšalo, dodat ću vegetu i biber. Poklopit ću i ostavit ću još nekoliko trenutaka da se dinsta. Posle toga dodajem neutralnu pavlaku za kuvanje i ostavit ću da se još malo kuva, da sos počinje da dobija onako kremastu strukturu. To ovako izgleda i sada dodajem parmezan. Smanjite malo temperaturu ako je potrebno, jer nema potrebe da jako ključa. Dodajem sveže seckani peršun. On će ovom jelu dodati posebnu svežinu. Posle minut dva isključit ću i jelo je gotovo. To ovako izgleda. Ja sam ovu piletinu servirala sa ovim pilavom. Kao što sam obećala, recept ćete vidjeti već u sljedećem videu. Ako vam se jelo dopalo, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Puno vas pozdravljam, do narednog videa.